Dobro veče, ko se kako obukao, a ko opet obrukao. Uhapšen otac koji je držao zatočenu devojčicu u nehumanim uslovima u Mirjevu. Da li je krivica samo njegova? Centri za socijalni rad u principu su rade sa minimalnim kapacitetom i sa previše ingerencija. Od 1. maja struja skuplja za još 8%, gas za 10%, drugo poskupljenje od nove godine. Ludo vreme se nastavlja, krajem nedelje toplije, pa novo zahlađenje. Gledate večernje vesti Nove, ja sam Radovan Seratlić. Policija je privela 38-godišnjeg muškarca iz Mirjeva, koji je svoju 8-godišnju ćerku držao u zatočeništvu. Sumnjiči se između ostalog za krivično delo nasilje u porodici i zanemarivanje i zlostavljanje maloletnog lica. Slučaj je prijavila njegova nevenčana supruga, koja je u stanicu došla sa vidnim povredama. Policija je devojčicu pronašla u stanu, neuhranjenu i zapuštenu. Zaštitnik građana Zoran Pašalić pokrenuo je postupak kontrole zakonitosti i pravilnosti rada 6 nadležnih organa. Gradski centar za socijalni rad saopštava da je 2020. godine procenjeno da u tom slučaju nema tragova zanemarivanja. Centri za socijalni rad u principu su rade sa minimalnim kapacitetom i sa previše ingerencija. Oni rade non-stop na nekim predmetima, tamo uvek najviše ima pravnika, po neki psiholog i socijalni radnik. Mi uopšte nemamo ono što se zove terenski rad ili ulični socijalni radnici. Mislim, to tako malo rogobatno zvuči, ali to se tako zove širom sveta. Znači, kao što imamo komunalnu policiju koja krstari gradom, tako treba da imamo socijalne radnike. Ako vi imate jedan gradić od 15.000 ljudi i centar za socijalni rad, grad je opština, i u tom centru je zaposleno 11 osoba, od kojih je jedan direktor, jedna čistačica, 4 pravnika, 2 psihologa i 2 socijalna radnika, možda sam nekog preskočila. Vama je jasno da svi ti postupci koji se vode za socijalna davanja, za razne nadzore, odnosno zahtevi koji dolaze prema centru od suda, od ovog, od onog, oni u stvari od tih postupaka, čak i kad imaju najbolju volju, oni ne mogu da postignu sve da rade. Od 1. maja struja za domaćinstva biće skuplja za 8%, a gas za 10% kod Srbije gasa. To je drugo poskupljenje struje i gasa ove godine. Nova cena kilovat sata sa PDV-om električne energije za domaćinstva biće 13,31 dinar. Korekcija cena je deo aktuelnog stand-by aranžmana sa MMF-om, a prosečan račun za struju biće viši za 250 dinara, saopštilo je Ministarstvo energetike. I ovoga puta ističu da je cena struje i gasa u Srbiji među najnižim u Evropi i pozivaju korisnike da štede. Zaposleni u Valjevskom Krušiku sutra stupaju u jednočasovni štrajk kao poslednje upozorenje poslodavcu, objavila je Asocijacija slobodnih i nezavisnih sindikata. Radnici traže veće plate, bezbedne uslove za rad i da im se poveže radni staž. Zaposleni su prisiljeni da stupanjem u štrajk upozorenja pošalju jasnu poruku poslodavcu i vladi ukoliko se na odgovoran način urgentno ne pristupi poboljšanju materijalnog i radnog položaja radnika, radnici će potpuno obustaviti rad štrajkom, se izboriti za svoje prava, saopštili su sindikati. Pozicija Grčke prema Kosovu i Metohiji ostaje nepromenjena, rekla je predsednica te zemlje Katerina Sakellaropoulou, koja je u dvodnevnoj poseti Srbiji. Priključenje Srbije Evropskoj uniji obezbedit će mir i sigurnost ovom području, a istovremeno sprečiti uticaj trećih strana koje imaju želju da intervenišu u regionu iz svojih razloga, rekla je predsednica Grčke. Predsednik Srbije rekao je da su odnosi Atine i Beograda bratski i da obe zemlje podržavaju povelju i rezolucije Ujedinjenih nacija. Specijalni predstavnik za dijalog Beograda i Prištine Miroslav Lajčak pozvao je pregovarače Beograda i Prištine na nastavak dijaloga u Briselu 4. aprila. Kao što sam već rekla, pozicija Grčke vezano za Kosovo ostaje nepromenljiva. Moja zemlja dosledno primenjuje strukturnu politiku, konstruktivnu politiku, imajući nameru da obezbedi mir i stabilnost na širom području. Podsećam da je strateški cilj priključenje čitavog područja Zapadnog Balkana u Evropskoj uniji. Ne zaboravite da je Srbija u prethodnih godinu dana bila
bezbroj puta optuživana kao neko ko jedva čeka da po Putinovom nalogu remeti odnose u regionu, da ćemo da napadnemo jedne, pa druge, pa treće i tako dalje. I sve se to naravno pokazalo kao notorna laž i nikoga nije bilo briga da kaže izvinite Srbiji, izvinite građani Srbije što smo obmanjivali svetsku javnost o vašoj ulozi, ali i to je dovoljno govorilo, rekao bih, o raspoloženju unutar Evropske unije za prijem novih članica. I predsednik države i lider proevropske opozicije razgovarali su sa ambasadorom Evropske unije u Beogradu. Dok Vučić ponavlja da je Srbija posvećena evropskom putu, predsednik stranke Slobode i pravde Dragan Đilas je Emanuelu Žofreu predstavio programsku platformu svoje stranke Srbija u EU 2030. Đilas je prethodno, gostujući u našem jutarnjem programu, rekao da Srbija danas ne bi ispunila ni uslove da postane zemlja kandidat za članstvo u Evropskoj uniji, a da već 5 godina integracija stoje jer to odgovara vlastima. Pristupanje Evropskoj uniji, prilazak, reforme koje su neophodne, ne da produžava vlast Aleksandru Vučiću, nego mu skraćuje. Znači, ulazak u Evropsku uniju znači politički kraj za ovakav SNS i ovakav SPS. Zato što oni ne mogu tim situacija funkcionišu. A mi ne treba da idemo u Evropsku uniju i da ispunjavamo to zbog njih. Da će Srbija da ispuni te, da uradi te reforme? Ako ih uradi, za njih će dobiti još jedna uređenija zemlja u Evropi. A za nas će biti ostvarenje onoga što želimo. Da imamo bolje zdravstvo, bolje obrazovanje, veće plate, slobodu medija, subvencije poljoprivredi, zaštitu radnika da nam ne umiru radnice pored proizvodnih traka, novi zakon o gradu, fond za ekologiju koji će se baviti zaista ulaganjem u ekologiju. Znači, to je milion i jednu stvar koju mi treba da uradimo. Opet kažem, ne zbog Evrope, zbog nas. Premijerka Ana Brnabić prisustvovala ispraćaju humanitarne pomoći u Ukrajinu iz Šimanovaca. Pomoć je namenjena za obnovu ukrajinskog elektroenergetskog sistema koji je teško oštećen ruskim bombardovanjem. Ukrajinski ambasador Tolkač rekao je da je prethodnu zimu ukrajinski narod proveo na hladnom i u mraku jer je oko 50% energetske infrastrukture oštećeno. Ovo je oprema koja se tiče transformatora, raznih priključnica i priključnih uređaja, ali oprema koja je zbog našeg elektroenergetskog sistema i vrste našeg elektroenergetskog sistema kompatibilna sa ukrajinskim elektroenergetskim sistemom. Koliko je komplikovano doći do takve opreme, dovoljno govori činjenica da smo mi, kao što je ambasador Žofre rekao, jedina zemlja na Zapadnom Balkanu koja je uspela da nađe ovakvu opremu i da je izdvoji. Ukrajinski narod je preživeo tešku zimu zahvaljujući sobstvenoj ujedinjenosti, ali i zahvaljujući pomoći prijatelja i partnera, koji su iznova pomagali da se grejni sistemi poprave. Sve ono što je uništeno ruskom agresijom ove zime. Nažalost, Ukrajini je i dalje neophodna pomoć u obnovi. Mi smo izuzetno zahvalni partnerima iz Evropske unije kao i Republici Srbiji. Poslednja epizoda serije Južni vetar razljutila je aktiviste iz Jadra koji se više od godinu dana bore protiv iskopavanja litijuma u Srbiji. Smatraju da scena sa čuvenim holivudskim glumcima ismeva njihovu borbu i aktiviste predstavlja kao profitere. Kreatori serije uveravaju da je reč o fiktivnim likovima. Stave da je to neko selo Babušnica ili da izmisle neko ime, a ne da baš direktno povežu borbu protiv litijuma i ekološke organizacije, nevladine organizacije. Znači, ne treba tu da se pišu imena, oni su nas prozvali. Nobody works for free anymore, you know that. Not even the environmentalists. Zna se čim se pomenu Gornje Nedeljice, ko je učestvovao u protestu i buntu. Znači, tako da su nas bukvalno tiketirali i pokušavaju da nas prikažu narodu da smo bukvalno strani plaćenici, što nismo. Nezadovoljstvo meštana Gornjih Nedeljica preneo je i narodni poslanik Aleksandar Jovanović Ćuta, koji se u Beogradskom dramskom pozorištu pojavio nakon konferencije za novinare kako bi se direktno obratio glumcu Milošu Bikoviću.
Pošto se u seriji Južni vetar pominje litijum projekat Jadar, ljudi su malo zbunjeni, uvređeni, zato što se stavlja u negativan kontekst, jer je projekat Jadar zapravo jedan kriminalni projekat koji ima za cilj da ih raseli tamo, da se ljudi bave poljoprivredom, i predstavljeni su kao neki ljudi koji će sad biti podmićeni i tako dalje. Ja samo mislim da iza toga stoji apsolutno državni kriminal, i vi svi znate da se mi borimo godinu dana protiv tog projekta. Ljudi žele da znaju da ih Miloš Biković podržava u toj. Biković je istakao da se on još ranije izjasnio po pitanju projekta Jadar, te da se bez potrebe podigla prašina u javnosti. Ako treba da diram između zarade, svežeg vazduha, čistog vazduha, jedan čist vazduh, jer ja drugi vazduh nema. Ne možete da fiktivne junake, da se sa njima raspravljate, zato što su to fiktivni junaci, to je fiktivna priča. Jer u tom slučaju bi ja prvi trebao, ja vas u potpunosti podržim u toj vašoj borbi protiv fiktivnih junaka, i da kažem da sam ja ovde najugroženiji, zato što sam ja predstavljen kao kriminalac. Glavni lik, Maraš, izgleda identično kao ja. I još se zove Maraš Miloš. Razumete kako su zlonamerni bili producenti. Zbog brojnih kritika, saopštenjem se obratio i Miloš Avramović, reditelj, kreator i koscenarista serije Južni vetar. Južni vetar je serija puna simbolika, puna različitih linija priča u kojima može da se prepozna svako i niko. Svako ko misli da treba da vodi polemiku sa fiktivnim likovima, ne razume ili neće da razume umetnost, već je zloupotrebljava. Očekujemo od RTS-a, očekujemo od režisera, od glumaca da izađu javno i da nam se izvine. Očekujemo javno izvinjenje javnog servisa, koji nije javni, znači koristi se bukvalno da se narod umrtvi, da se prikažemo u negativnom kontekstu, ali mi znamo da ne damo i Jada ne sme pasti. Anita Ikanović, Televizija Nova. Desetog dana protesta protiv penzione reforme, na ulicama Francuske nastavljaju se incidenti. Neki od demonstranata su palili smeće, nagomilano zbog višenedeljnog štrajka zaposlenih u gradskoj čistoći. Ipak, taj štrajk sutra se prekida. Ministar unutrašnjih poslova rasporedio je 13.000 policajaca i žandarma, od čega 5.500 u Parizu. Sukoba demonstranata i policije bilo je u Nantu, na zapadu Francuske, gde je zapaljen ulaz jedne banke i gađena je zgrada suda. U današnjem protestu učestvovalo je širom Francuske 740.000 ljudi, a 93.000 u Parizu, saopštila je policija. Zbog blokada i štrajkova u Francuskoj, snabdevanje gorivom pojedinih regiona zemlje danima je u zastoju, a sav javni prevoz je poremećen ili obustavljen. Ovde smo da nateramo vladu da popusti po pitanju penzione reforme. Vidimo da postoji veliki gnev stanovništva i zaista se svi slažu da ovaj zakon ne treba da stupi na snagu. I dalje imamo nadu da će vlada popustiti i povući ovu reformu, jer ono što je sigurno je da nećemo stati. Kolege koje rade u menzama, kao i domari koji imaju manje od 60 godina, već imaju fizičke poteškoće. Svakodnevno se žale na bolove u vratu, leđima, ramenima. Ne možete ni da zamislite kako je raditi do 64. godine. To nije moguće. Predsednik je rekao da će biti spreman da se sastane sa sindikatom jednom, jer poštujemo naše institucije. Ustavni savjet je dao stav o validnosti našeg predloga zakona. Premijer je također na raspolaganju da razgovara sa sindikatima. Škotski parlament izglasao je Hamzu Jusufa za novog premijera te zemlje. On će zameniti dosadašnju predsednicu vlade Nicole Sturgeon, koja je na toj poziciji bila 8 godina. Jusuf je tako postao prvi musliman i najmlađi premijer Škotske. Njegovo ime biće podneto kralju Charlesu III. Na odobrenje, da bi potom na formalnoj sednici u Edinburgu položio zakletvu. Lider Škotske nacionalne partije je u svom prvom obraćanju poručio da je Škotskoj potrebna nezavisnost više nego ikada ranije i obećao pobedu nad onima koji su se protivili odvajanju od Ujedinjenog kraljevstva. Moje svečano obećanje i obaveza prema vama je da ću pokrenuti građanski pokret na lokalnom nivou i obezbediti nezavisnost zemlje. Narodu Škotske je to sada potrebno više nego ikada ranije, a mi ćemo biti generacija koja će obezbediti nezavisnost Škotskoj.
Potpredsednik Fudbalskog saveza Srbije, bivši ministar poljoprivrede Branislav Nedimović, ponovo se obukao kako ne bi trebalo i ponovo se tako pojavio pred Crnogorcima. Posle utakmice u okviru kvalifikacija za evropsko prvenstvo u kojoj je Srbija slavila 2:0, Nedimović je bio u delegaciji FSS koju je predvodio novoizabrani predsednik saveza Dragan Džajić. Oni su se sastali sa Dejanom Savićevićem, predsednikom Fudbalskog saveza Crne Gore i Dritanom Abazovićem, premijerom te zemlje. Svi učesnici sem Nedimovića nosili su odela dok je on bio u farmerkama, patikama i kratkim čarapama. Podsećamo, novembra 2021. takođe u farmerkama dočekao je tadašnjeg premijera Zdravka Krivokapića na beogradskom aerodromu. Delegat u Skupštini Fudbalskog saveza Srbije Mirko Poledica najavio da će podneti zahtev da se usvoji dres kod funkcionera Fudbalskog saveza Srbije na zvaničnim sastancima. A Međunarodni olimpijski komitet preporučio je vraćanje ruskih i beloruskih sportista na međunarodna takmičenja pod neutralnom zastavom i u individualnom svojstvu pod uslovom da nisu aktivno podržavali rat u Ukrajini. MOK je dodao da će u odgovarajuće vreme odlučiti o njihovom mogućem učešću na olimpijskim igrama 2024. u Parizu. Ukrajina, Poljska i Baltičke zemlje prete bojkotom olimpijskih igara u slučaju da ruski i beloruski sportisti učestvuju. Na početku rata Međunarodni olimpijski komitet je preporučio da se ruski i beloruski sportisti isključe s takmičenja, da bi 4 meseca kasnije međunarodnim federacijama i organizatorima ostavili da odluče da li će ih pozvati na sportska nadmetanja ili ne. Sutra vedro, ali hladno, temperature od -4 do 14 u plusu. U petak je bilo 25, jutros minus, decembarski vetar i nešto što liči na sneg, a zapravo je krupa. Šta nam se dešava na prelasku iz marta u april i dokle će tako, struku je pitala Ana Zulbehari. Prošle nedelje smo imali gotovo letnje temperature iznad 20 stepeni, pre neki dan i 26. Ove nedelje je osetan pad temperatura, ujutru se meri temperatura u minusu. Kako objašnjavate ova kolebanja vremena i ove nagle promene? Konkretno danas smo imali uticaj izdrženog hladnog fronta, iza koga je došlo do priliva veoma hladnog vazduha sa severa Evrope. Pošto se taj front jako brzo kretao i brzine vetra su bile veoma jake, tako da je maksimalni udari su izmereni u Vojvodini, u Somboru tačnije 23 metara u sekundi, u Novom Sadu 22. U Beogradu trenutno duva vetar sa udarima od 14 metara u sekundi. Da li treba da nas iznenađuje što je danas pao sneg s obzirom da je kraj marta? Ne treba da čudi, ovo je tipično vreme za mart. Kao što sam rekla, ovo trenutno što se danas dešava, ovi pljuskovi snega i kiše su tipična pojava hladnog fronta. Izvinjavam se, bukvalno nestabilnost u atmosferi je dovela do toga da imamo i pljuskovi snega i pljuskovi kiše i sunčane intervale, bukvalno promenjamo vreme. Aplikacije po subjektivnom osjećaju mere različite temperature u različitim delovima grada. Naprimer, na Košutnjaku možda bude -6, centru grada 1 stepen. Kako objašnjavate te razlike? To je postojanje takozvanih toplotnih ostrava u gradu. Postoje zgrade, ovde je uglavnom vegetacija i ništa ne čuva, da tako kažem, toplotu. Toplota se u urbanijim sredinama akumulira i prosto je temperatura viša u centru grada. Što se tiče izgleda za naredne dane, kao što sam rekla, četvrtak i petak će biti veoma toplo, znači temperature do 20 stepeni na čitavoj teritoriji Srbije. Subota i nedelja se zadržava relativno toplo vreme, ali nestabilno, tako da će biti uslovo i za kišu i za pljuskove sa grmljavinom. Na visokim planinama se očekuje sneg. Od ponedeljka se očekuje nova promena vremena, kada će doći do pada temperature zahlađenja, kiše i veća količina padavina se očekuje u južnim i centralnim predelima Srbije. To je bilo sve. Gledali ste vesti. Ostanite uz Novu laku noć.